evo nas poštovani gledaoci, vratili smo se. Upravo ste gledali prilog, čuš mene prilog, upravo taman prilog, upravo ste gledali prilog o tome kako bi ja željela da živim zapravo. Tako mi je za ovu pjesmu što se mene lično tiče. A sada možemo pređemo za gostovanja. Meni je veliko zadovoljstvo što imam priliku da mi je ovaj gospodin sa mnom u studiju ovoga jutra, jer je ovo gospodin koji pravi čudo. Čovjek milog glasa i stasa, čovjek koji je prosto i naprosto nevjerovatan. Imam veliku čast da ga poznajem i veliku čast s njim da razgovaram o svemu što on jeste. A on svakako jeste Sale Drift, ja ću tako reći ovoga puta u studiju, ovoga jutra sa mnom. Meni je veliko zadovoljstvo, poštovanje i dobro mi došli. Dobro vas našao, hvala na ovoj lepoj najavi i jedan veliki pozdrav svim vašim gledalcima. Sale moj, jesi mi dobro? Jesam, sve okej, ovo letnji meseci, malo je sparno toplo, ali okej, sve okej. Lijepo kad neko kaže da je okej. Znači, ja često pitam ljude, mnogo ljudi mi kaže ono kao da nisu okej. Pa jeste, gledaj, organizuješ se, te neke teže poslove uradiš ujutru ili uveče i tako. Bada kod mene 200 na sat, uvijek sam u nekoj zodi. Dobro je kad je 200 na sat, ali bez nekih posljedica, što se kaže. Da, nema stresa, nije stres. Samo treba izbjegavati stres, kažem, veliko mi je zadovoljstvo što si tu danas, nekako imam tu čast da te znam i zbog tebe imam tu čast da i poznajem drift scenu. Pa ajde nekako malo da hronologiju neku odradimo ovoga jutra, pa da se vratimo. Ja bih voljela da te pitam, ja sam prešla na ti samo zato što te volim. Pa da, hvala ti. A što se poštovanja tiče, svakako da postoji. Reci mi, tvoj ulazak u cijeli drift svijet, kada se to zapravo desilo? Pa joj, davno, to je bilo, tamo negdje 2003. Čini mi se, Burazer, Zoran Jokić i Veljko Bogdanović. Pred Novu godinu je bilo, pa smo pričali, jao, bilo bi dobro malo autoscenu da dignemo ono i mi ajde da napravimo klub i prvo nešto smo pravili, bile su ove trke na 400 metara, ono je na pravcu, kad dvojice voze jedan pored drugog. Kad sam već kod toga, evo sljedeća nedelja su ponikve i pozvaću sve one koji to vole, uživaju tim adrenalinskim vožnjima da dođu. Oba dana su vožnji u subotu, nedelju, to je iznad Užice gore, jako je lep prostor, vuče malo na Mađarsku, na one velike mađarske ravnice, one imaju slično nešto tamo prave drift i tako da nam se pridruže. Znači, prva trka koju smo pravili bile su te trke na 400 metara. Tu imali smo jake sponzore i stvarno napravili smo nezvanično, bilo je oko 100.000 ljudi. Znači, ja mislim da je bilo manje i mi smo zakrčili ceo taj deo oko Bati, kao kad su oni aeromitinzi, kolaps. Na kraju smo trke morali da prekinemo jer je bilo nebezbedno, ljudi su puštali decu ispred ograda, a velike su brzine i tako. Tu trku obeležila jedna Subaru Impreza iz Makedonije, on je vozio kao nevreme, znači i on je pobedio. To je bilo davno, tad su počeli te neke prve pesme koje prate tu scenu, znači i krenulo je onda drift se pojavljivo stidljivo u Americi i u Evropi slabije, ali u Japanu i Americi. Sad sam to htjela kažem, Tokyo Drift čuveni i poznati. Mislim, kogod je gledao, izvini molim te, Fast and Furious filmove, mogao je da zna. Da, zna o čemu se radi. Znači oni su to vozili po nekim planinama, brdima i onda se spustilo uz neka pravila. Drago mi, skoro sam imao priliku, baš je bilo jedna velika reportaža na nacionalnoj televiziji. U pola sata smo objasnili da drift nije samo ono cepanje guma, adrenalina. Možemo reći koja je u pitanju isto emisija, pričamo o sat, tako? Da, jeste. Mislim, to je isto jedan veliki dio. Hvala Mladenu Viroviću, jeste, stvarno. To je jedan veliki dio kulture te. Da, pomog jeste i upravo si. Ovo jeste jedna kultura, kult tog tuninga, te tuning stajnih scene. Vraću se poslije na neke druge stvari osim drifta. I znači krenuo to sa driftom, prvo smo vozili dole na Adi Huji. Bilo je 2-3 vozača, to je ikona u to vreme Bojan Kurbali, on je jedini znao da vozi. On se ranije bavio biciklizmom, ali je uspješno vozio BMW-a. To su bili slabi motori, 2.5, 3.0, ali vremenom i automobili nisu tako sad, danas. Svaki auto ima cele sklopove, sve sređeno, ti samo kupiš i ceo taj deo ugradiš i mnogo su i snažnija kola i bolje urađena i lepše izgledaju, lepše su brendirana. I tako išlo je to sa tom Adom Hujom, onda se, čini mi se 2008, 2009, 2010, par godina smo pravili jedna međunarodno prvenstvo. U Evropi danas postoje dva ta međunarodna takmičenja koja su poznata. Najpoznatiji je Drift Masters, oni su i najposećeniji i tako, a drugo je Drift Kings. To takmičenje se zvalo King of Europe. I mi smo pravili takmičenje u Kragujevcu, isto bilo je više hiljada ljudi i počelo je malo da se sređuje, da tako. I onda prava eksplozija nakon tih nekoliko međunarodnih bio je jedan Čačak, mislim da je 2013. bio.
to je bilo Boga oca, ljudi, puno takmičara i krenulo je, Čačak već pravimo, evo, dugi niz godina, je nekad jednom, nekad 2 put godišnje i Čačak je postao prepoznatljiv po tome. To je jedna staza autoprevoza, 300 sa 200 metara, ja mislim da ne opterećujem gledalce, dugačka je bezbedna, mi imamo 5000 guma koje su uvezane, jako je bezbedno i mi svaki put napravimo neku drugu stazu, konfigurišemo da bude zanimljiva, neke krivine i tako. A inače, ajde, masa ljudi pričamo o driftu, a nisam rekao, opet ima poneko da ne zna, drift je zapravo takmičenje, jedna mlada automobilska disciplina u kojoj se automobili kreću bočno po stazi. Kad kažem bočno, oni klizaju, kao u klizanju na ledu. Znači, i sad, što je to tečnije klizanje, fluidnost postoji, da nema prekida u driftu, što je veća brzina ulaska u prvu krivinu i jednostavno, iako cela vožnja odvozana brzo, dobijaju se bolje ocene. Naravno, oni imaju neke zadatke koje trebaju da ispune, neke clipping zone, prilaženje negde prednjim, negde zadnjim delom, i kad su oni tako precizni u tome, oni dobiju maksimalne ocene. I nakon tih kvalifikacija, njih grupiš i oni voze po dvojice, jedan protiv drugog, i onda ide se na ispadanje kao u tenisu ili nekom drugom sportu. Najbolji 16. sa prvim ili nekad vozimo čak i top 32. Jel da? Da, kad ima puno takmičara, a dao Bog, podigao se broj vozača. To sam htjela da pitam, ajde malo da obiđemo... 50-ak vozača. Da obiđemo scenu, da. Da, iz cele Srbije imamo vozače. Naravno, da bi se drift afirmisao, jesmo i brat i ja oko toga, ali pomogli su i youtuberi. Pre svih, hajde da kažem, Nikola Ilić, poznati, Debeli, bio je gost. Debeli, naravno, mada moramo sumenuti i brata onda, jel tako, kad je već vožnje u pitanju. Jesu nam oni najbolje što imamo? Pa ima još nekoliko momaka. Možemo da ih spomenemo. I evo sada smo pripremili takođe, uspjeli smo Sale i ja dok razgovaramo, može u split screenu režija. Da, malo pokažemo Čačak čuveni o kojem se toliko priča. Samo smo gume napravili, sad su gume, ovde su plavo-bele, a sad su žuto, nekad rečavo-žuta i karmin crvena. A mi smo uzeli kao španska varijanta da i kad svi vide to prepoznaju da je u pitanju Čačak. Ovo je stvarno događaj, eto kad već pričamo o ovom događaju, no ti i ja s teme na temu, ali jednostavno je tako kad je ova kultura u pitanju. Pa mi ga driftamo, u stvari. Ali da, pričamo da bi mogli gledalcima objasnimo kako ovo izgleda, ovo je zaista događaj. Prije svega, dovoljno sam naučila o driftu da znam da je ova staza veoma zahvalna. Jeste i posetilac na trkama, kad stane na jednoj tački, on vidi celu šta se sve dešava. A ovo sad ovim kadrovima, mi smo imali tamo i styling izložbu, pobacimo malo i ova kola koja su malo modifikovana, to je neki dodatni sadržaj i mi ih pustimo malo se provozaju po stazi isto, u nekoj pauzi ili nešto kad je. I ono što je dobro, velika poseta, znači 4, 5, 6 hiljada ljudi i to gromoglasno navijanje, skandiranje, Nikola, Nikola ili ne znam, Debeli, Debeli ili uvek publika ima svog favorita i ne možeš ti da kupiš to navijanje, razumeš, oni sami krenu, pokrene se i to, ima bre i ovih vuvuzela i vazdušnih sirena. A reci mi, kako ti biraš favorita? Ipak je nezahvalno tebe to pitati, ali... Pa ne, gledaj, ja, pazi, uglavnom procenim, recimo, kojih će, prvog dana se voze 2 takmičenja u domaćem šampionatu, street, to su, ako je, kažemo, mlađi vozači sa slabijim kolima i tako da, i pro. Njih nemam puno, 8, 10-ak možda ovih sa jačim i to je prvi dan subota. Nije to zanimljivo, ali nije baš kao nedelja. Nedelja dođe dosta stranaca iz regiona, iz Bugarske, iz Hrvatske, iz Mađarske. Mađara baš dolazi puno i napravi se baš spektakl. I nedelja je top, eksplozija. I onda ja pokušam da procenim, nego znaš šta, kad ti kažeš ja, Maje, u ovih 5 će ući ovaj, ispašće da navijaš, ali stvarno ima jako dobrih vozača koji su uvozali se sa autom, dišu kao jedan i voze dobro i sve teže i teže je iskreno da pogodiš redosled. Nekad malo i trema uradi svoje, adrenalin, puknete i to, pogotovo kad ti voziš recimo prvi, a ovaj bi za tebe diše ti na vratu. Znači, bukvalno dodiruju vrata uz vrata, voze. Jako je teško, nije lako voziti, iskreno ti kažem. To je, kakvi, evo, ovo su neki od kadrova, mislim... Kadrovi nam pokazuju zapravo za sve gledalce koji ne znaju šta je drift, evo imate priliku da se uputite. A vide tu nekih par tornjeva, to su oni liftovi gde mi podignemo sudije da oni sa visine mogu bolje da vide i mi snimaju kvalitetnim tabletom i vraćaju snimke ako je neka sporna situacija, neka greška, nešto je desilo. A evo, od ove godine smo uveli dron koji je samo za sudije angažovan, pa sa mnogo veće visine
spusti se od ozgo i onda oni gledaju te uglove, probleme, šta se desilo i tako dalje. Nažalost, sad posljednja trka imali smo svašta nešto. Jedno prevrtanje na krov, da kucem bez posledica. To je bilo okej. Pa smo imali, ovaj jedan se izvrteo pa se udarili jedan u drugog, velika šteta na oba auta. Ali jedna velika energija i sve, bukvalno jedan auto je osposobljen da se vozi sutra, iako šteta bila jako velika, ali su uspeli da to radili celu noć, sredili, a ovaj drugi je zamenio drugi auto je vozio. I bilo je dobro i baš pozdravili navijanjem tu energiju. Inače, atmosfera na driftu je jedna familijarna, dolaze roditelji sa decom, dolaze i stariji ljudi. Pa i da pojasnimo ljudima, sad svaka treća prosječna osoba koja ovo gleda i nije neki povornik adrenalina bi bila iz fazona da ovo nije bezbjedno. Ne, bezbjedno je, sigurno. Da, to da objasnimo gledaocima. Evo sad ću ti reći. Ove gume nisu tu bez razloga. Nisu, one su uvezane. Evo mi pričamo sad za narednu, kad budu naredne trke, da uvežemo recimo u Čačku sa još debljim žicama i sa još, da imaju dodatno uvezivanje. Zašto? I nekada ako dođe do nekog udara neće pući to. Neće doći do problema. Jasno, neće ni šteta biti sad nešto toliko velika. Mislim da je nekako jako važno pričati o bezbjednosti, a onda opet sa druge strane. I apelovati na mlade da se ne voze na ulicama, već samo da je bezbedno. Apsolutno. I ono što nas interesuje takođe jeste kako ti definišeš adrenalin? Pa ja ne znam. Kao nešto što te gura, tera napred i iz mog ličnog ugla to je neko pozitivno iskustvo. Znači, meni prija, kažu ovi, kad te pukne adrenalin, pa ne znaš, ima par klinaca, 13, 40, 15 godina koji voze, sve mlađi vozači nam dolaze. I to me isto interesuje, sa tim sam se isto, evo imamo najkontroverzniju trku do sada, bukvalno nam sa profila od Debelog, sa njegovog YouTube kanala, da pričamo to o ovoj trci koja se desila. Da, ne, ovo je mislim da je bilo u Hrvatskoj. U Hrvatskoj, jel da? Možemo i ovo malo da čisto ide, lipo izgleda. Lipo izgleda i nekako nam prikazuje ono što... Motori su izuzetno snažni, oni uzimaju 4.0, 4.4, agregati su jaki i... Koliko ođe tema ima, moj ti. Kad ti malo razmisliš, mi bi mogli zauvijek da pričamo o ovome, ali ono što jeste, pomenuli smo eto tu djecu i sad vozači, ja čak sam čula i za neke od 12, 13 godina. Jeste, oni dođu, vozili su one simulatore, znaš, one igrice... A obično, izvini molim te, ali obično situacija za tu djecu da su im roditelji ili u toj priči ili vole jednostavno tu kulturu auta, nije to samo od sebe. Roditelji, da, vole, procenili su da je to ona prava stvar, bolje to nego, ne znam, neke opasnije druge stvari i onda ajde da ga usmerim, daj da mu pomognemo i mi smo od ove godine sa 14 godina voze deca, s tim što smo dozvolili ko je ranije učestvovao u predkvalifikacijama da ne presečemo odmah. Tako da, znači, sad od ove godine samo sa 14 i više može da se vozi, a stvarno dolaze, voze kao pravi, kao odrasli i imaju i uglove i lepo voze tečno i samo reći hvale. Sad imamo 50 i nešto vozača. 50 i nešto vozača, što uopšte nije malo i... Nije, za našu zemlju uvijek smo tavorili 15, 20, sada smo se podigli. A reci mi, molim te, ko prednjači u svijetu, je li to i dalje Tokio zapravo kao broj 1 ili se stvari mijenjaju? Evo, gledam malo je Japan oslabio, njihova scena je okej, ali ni blizu nije zanimljivo kao Formula Drift u Americi, kao Drift Masters recimo ili Drift King. Čekaj, jeste to driftuje formulom? Ne, tako su nazvali, ali su im, dođe im par evropskih najboljih vozača i kod njih je to kakvi nema. Evo sad sam vidio, pojavila se cura, neka nova Amanda Sorenson, vazduhoplovne snage njihove, da li što je i sponsor, šta li je, mislim da je drugo mesto osvojila na posljednjoj trci. Devojka. Sljedeći put možemo te žene u sportu, žene u driftu i tako. Moramo, ne, ja nisam nikako, ovo gostovanje ne može biti samo jedno. Dobro, protiv malo da me požele, da ne bude da sam dosadan. Ali ovo je 1 u milion što se mene tiče, ja inače volim u mom kreativnom neredu da moje goste ne trošim previše, nego da ispričamo dovoljno. Onda ćemo to žene u sportu sljedeći put postavljamo. Siguran budi, to je jedna posebna kategorija. I kod nas u Evropi baš... Reci mi, eto, žene ćemo staviti za sljedeći put, ali reci mi koja je neđe naša pozicija u svijetu? Jer bi mi mogli sad da odemo na neko ozbiljno evropsko takmičenje. Pokušavali su naši vozači više njih, ali mislim tu su neka sredina, nije ništa bilo spektakularno. Miloš Đorđević Zeka je pokušao par puta, naš takođe Nikola Ilić debeli. Šta, mi nismo taj nivo? Pa, automobili su izuzetno snažni, brze su staze, mora sve da ti funkcioniše kao sat, ne možeš ti na trci da dođeš u situaciju da ti nešto otkaže. Znači, svaki deo mora da je kvalitetan, da izdrži ta naprezanja i da moraš da imaš dobar tim ljudi. Nešto sam načuo da hoće zajedno Adri i Debeli da idu sad, možda naredne godine,
da se pojave na nekom od ovih takmičenja, pa da, kako bih rekao, da im tim za održavanje bude zajednički. Što bi moglo, eto vidiš, nema prepreka, razumiješ, ja sam iz ove zemlje ili one, nema ni tenzije ni mržnje na našim događajima. Apsolutno, nema, to je najbitnije, eto, nema ni u ovom studiju, a idemo na jedan kratki EPP pa da načnemo ovu priču o timu, pošto ništa bez tima, i kod mene isto. Evo nas, poštovani gledalci, vratili smo se, razgovaramo o driftu još malo. Eto, Sale, da bi imali razloga za još priče, mislim da bi sta bilo lijepo da najavimo šta je to što nam slijedi. Pa evo ekskluziva za tebe. Jej, dobila sam ekskluzivu. Znači, treća runda se vozi u Beogradu, 21. i 22. septembar. Prostor je itekako poznat, nekadašnji buvljak na Novom Beogradu. To je blok 43, ceo prostor koristimo, 2 dana druženja, znači septembar je, i nakon toga imamo finale, vozi se 12. i 13. oktobar u Čačku, baš malo drugačija staza, isto će biti dobro. Jeste malo sabijeno je blizu jedno do drugog, ali mislim da će biti dobro. Ima još jedna stvar koju bih hteo, krajem godine smo napravili, prošle godine smo napravili savez, automobilski, Srpski sportski automobilski savez, i pokušamo neke mlade discipline koje privlače mlađu populaciju da privučemo da dođu, da se druže, da mladi ljudi dođu, da voze, da se druže, da napravimo jednu, da vratimo autosport na mesto koje bi trebalo da ima, i pokušat ćemo da napravimo neki twin slalom, paralelni slalom. To ćemo uraditi u Čačku, najvjerojatnije 25. augusta. Split screen. Da, znači mislim da će biti zanimljivo i eto, ako ti se ukaže prilika, mada Čačak ti uvijek daleko, Beograd je tu. A nije meni daleko Čačak, moraš da shvatiš, ja sam samo žena koja radi vikendom, razumiješ, ja sam najvrijednija tada, ali ako se Sale dobro organizujemo, Čačak da mi je daleko, to je malo smiješna priča. Dobro, s obzirom da mi je Čačak, ako mi poželješ nekog driftera, brate, onda stižem u Čačak za 12,5 minuta, razumiješ? Tako da je bitno da ja hoću biti, ja se osjećam kao da sam već dio ekipe i želim da budem dio ovog svijeta. Svi su pitali prošli put, pa gde je Anđela? Pa morat će da se dođe definitivno, što znači kad je rezervisan prvi sledeći datum za nešto dobro, kad je drift u pitanju? Znači, pa kad je drift 21. 22. To je kod nas. A inače, ceo taj septembar je sabijen. Nedelju dana pre nas u Hrvatskoj njihov šampionat. Kakav je šampionat u Hrvatskoj? Dobar je, oni rade to na nekom centru, Orix, centar bezbedne vožnje, tako se nekad zvalo, a Rimac je vlasnik. Dobra stvar, evo ti nisam rekao, Rimac je vozio kod nas tamo 2006. 2007. na Adi Huj. I sad kad je bilo zadnji put, ja, gospodin, da vam se javim, i onda Sale, i onda smo se ih slikali, pravio sam se važan i tako. On je napravio imperiju i tako. Ali ko bi rekao da je on bio drifter? Malo ljudi to zna. Ko bi rekao da je on bio drifter? I meni si otkrio sad. Eto, da. I ide, zanimljivo je, dolazi im dosta kvalitetnih vozača iz Austrije, iz Italije, iz Slovenije. Moram da kažem da je veća konkurencija kod njih. Znači, oni su 7 dana pre nas, pa Beograd, pa onda ide Slovenija. To je ludilo. Noću se vozi. Krško, gde je termoelektrana Krško i prostor je isto neki centar za bezbednu vožnju i noću se vozi, zanimljivo je, takođe stranci prisutni u velikom broju. Sam taj doživljaj noćne vožnje je nešto nesvakidašnje. Jeste, zaista, i voljela bi i tome da prisustvujem takođe. Da li ti nekad dosadi sve? Da li si nekad izazvala? Pa ne, pazi, i Burazer i ja imamo godina, ali ja to duhom smo mladi. Premladi. Da, gura nas nešto i imamo tu volju neku da se... Kako je to tvoja pozitivna volja uvijek, ali mi reći, ćeš nam otkriš taj nekad? Pa ne, gledaj, znaš šta je fora? Moraš da gledaš pozitivno na život i da otprilike i nešto loše ako ti se desi, da je to trenutno, ona poslovica, posle kiše sunce sija, i onda i promeni se, obično ako ti želiš da dođe, da bude dobro, to se tako isklopi. A da ti otkrivim, evo nešto nema veze sa trkama, pronašao sam sebe, malo imam u kuću od dede na Drini i pronalazim malo, odem na svake 2 nedelje sa suprugom, tamo smo raj na zemlji 2-3 dana, sređujemo, dorađujemo, kad si na svome kosiš travu, pecaš ribe, zezaš se. To je to. To je taj izduvni ventil, backstvod, a inače ovde je 200 u Beogradu. To moraš da imaš oči i napred, iza, levo, desno. Ili da ih nemaš uopšte, možda bi ti bilo lakše, znaš, kao da preživiš jedan dan u Beogradu. Pa jeste, zapravo je čovjek ovo da se vrati zapravo onome što čovjek treba, priroda. Brzo živimo. Pa i kako ja analiziram i gledam tu posetu drift događajima ili recimo i ove trke na 400 metara su jako posećene.
bekstvo od problema i svega, idem da radim stvari koje volim, da se družim s ljudima koje volim, da mi bude lepo sam taj zvuk snažnih motora je ono što privlači i jednostavno nije bez razloga velika posjeta na tim događajima. Nije bez razloga velika posjeta, slažem se. Ja se radujem iskreno svemu što dolazi iza Drift i baš mislim da će ova scena da bude još bolja i veća. Pa hoće, evo u jednoj od emisiji ja sam zakačio, gost je bio Danilo Samardžić, on radi to elektronska merenja i tako da. Da, i ti taj bio, da. Za softver. Bio i moj gost također. Jeste, on je tata mata za softver i za sve to. I evo kad smo već kod toga, mi smo napravili priču i sa stylingom. To su oni modifikovani automobili, malo stave spoileri. Isto bitno, vizualni identitet. Da. Alufelne, u nekim klasama je dozvoljeno, stavlja se i drugi motor i svašta nešto, uređen prtljažni prostor, pa dobra muzika, pa to je isto i na tim događajima je druženje. I mi smo od ove godine uveli to kao takmičenje, boduje se, tri takmičenja su već za nama, Paraćin, Zemun i Ub. Sad će se već znati ko vodi, možda bude još jedno do kraja godine. A razgovarao sam sa bratom da možda napravimo neko spektakularno finale. Ne finale, nego možda da obeležimo nekim događajem. Imamo tako dobre prostore koji su neiskorišćeni, da mi napravimo, kako bih ti rekao, prava ona underground, kao iz filmova, kao iz Tokyo Drifta, da automobili budu recimo neka podzemna garaža. To mi je želja da realizujemo, da bude baš ono street varijanta neka, ludilo zanimljiva. Isto je dobra stvar napraviti dvodnevni neki fest događaj. U ovom savezu gde smo mi ima i nekoliko klubova, Volkswagen klub Srbija, BMW fan klub Srbija i oni prave, evo počeli su da prave dvodnevne evente. Znači nađu neku prirodu, ali opet da ima betoniranog, asfaltiranog. Recimo početkom septembra na Kosmaju BMW fan klub Srbija pravi, doći im bugarski drifteri, naši najbolji i prave neko druženje, bit će na 1000 BMW-a i oni hoće da prave Gymkhanu. Gymkhana je isto jedan novi sport. Kad ti udaraš kolima neke lopte, parkiraš se zanimljivo, baš i za publiku strava. Znači razvijamo cijelu priču još više. Da, razvijamo cijelu priču i ide na gore. Svi zajedno. Ne kažem da mi smo samo prvi među jednakima, ali svi zajedno baš pomažemo da se to afirmiše. Meni je drago što će ovaj kreativni nered uvijek tu bude sa vas, zajedno sa ova dva momka što su iza kamere, oni su moji saputnici u ovom driftu. Ja bih volio da dođu da se malo provozi sama. Pa ništa bez njih dvojice, ja ne mogu niđe bukvalno. Tako da nekako smo lijepo ovo zaključili, drago mi je što će nered da bude dio svega ovoga. I da pričamo još. Ja mislim da je bilo zanimljivo. Bilo je, nemoj ni da razmišljaš sekunde, si ti sam po sebi sa svojom energijom i dušom nadasve jedan divan čovjek. I bilo mi je veliko zadovoljstvo što si došao danas malo, a boga mi o driftu, sigurno budite dragi gledaoci, tek će da se priča o našoj sceni. Nekako sam uvjerena u to, pa mi je baš drago i zadovoljstvo što sam dio toga. Sale, do skorog viđenja što se nas dvoje tiče. Hvala, vidimo se, sve najbolje. Vidimo se. Idemo na izložbu, dragi gledaoci, pa je vrijeme za našeg gosta da vas posjetimo još da u Muzeju savremene umjetnosti. Imate priliku do 10. septembra da pogledate izložbu Michelangela Pistoleta, jednog od najistaknutijih italijanskih umjetnika današnjice.